čuli ste kako Japanci prave jaja koja su ljuta zato što kokoškama, malim kokama, jel te, daju da jedu razne ljute začine, biber, papar, šta ti ja znam. Ja sam smislio jedan interesantan fazon. Sigurno se dogodilo da vam je meso od koke izuviše tvrdo, žilavo, oporo i nije dobro za jelo. Ukoliko želite da ono bude rastresito, lepršavo, meko, pribegnite sljedećem fazonu. Prestrašite koku. Da, dobro ste čuli, fazon je prestrašavanje koke u cilju da meso bude rastresito, sveže, mekano i belo. Koka se prepada na sljedeći način. Sakrijete se ispod stola i čekate neko vreme da se koka navikne na vaše odsustvo. Koka vidi vas neko vreme nema, već zaboravi da ste tu i bili, a vi zatim učinite sljedeće. Buf! Vidite kako se koka trznula. Međutim, ukoliko želite da napravite baš veoma, veoma mekano rastresito meso, pribegnite drugom delu ovog fazona, drugi deo fazona, na tebe je red. Sakrijete se ispod stola, čekate da se koka privikne na vaše odsustvo, da zaboravi da ste uopšte nekad bili gore, i onda, bum, vidite, sad se koka još više preplašila, prosto se ukočila i stisnula koliko se preplašila. A ovu masku napravit ćete na taj način što ćete od vašeg deteta koji ide u četvrti razred osnovne škole uzeti dva lista iz bloka za likovno vaspitanje, spojiti ih lepljivom trakom na sredini i na tim polovinama nacrtati jednu strašnu masku. Bu, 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 vidite kako se koka prepada. Koka, ne boj se ništa, sve će biti u redu.